U Hali još uvijek deca božićna škola, ali to ne smeta da mi krenemo u razgovore s obzirom da nas u subotu čeka, kako sam ja napisao, meč decenije. Ja se nadam da nisam preterao tamo. Pa dobro, i niste, izuzetno bitan meč i za nas, a za njih prvenstveno, pošto su oni tu u borbi za prvo ili drugo mjesto za ulazak u prvu ligu. Da, božićna škola još traje, još par dana. Mi evo, sad je pola dva, imamo trening, uglavljamo nekako te termine da se što bolje spremimo za tu utakmicu. Dobro, oni jure prvo i drugo mjesto, ali ja sam gledao raspored u slučaju pobjede, sad neću se bavim tim, šta bi bilo kad bi bilo, ali i mi smo u igri. O, dobro, jesmo, da, eto, igram slučaj, mi smo došli tu u vrh tabele, treniramo, igramo dobro, u dobroj smo formi, u naledu smo nekom, mislim da je sad u subotu sjajna prilika da to iskoristimo na najbolji mogući način. Rekao bih da vam nikada ali u posljednje vreme nije bilo teže s obzirom da ste manje u rosteru, a da ste zaista odigrali nekoliko u seriji utakmica veoma dobro. Poginuli ste, da tako kažem. Pa jesmo, stvarno jesmo, a i stvarno je teška situacija što se tiče zdravstvenog biltena igrača. Bukvalno mislim da nema igrača koji nije povređen, kome nešto fali, neka sitna povreda, ali dobro. I kad počne meč? Pa da, to je adrenalin, pucate, tako da maksimalno si spreman, čak i ne misliš više na povredu ili nešto. Novi Pazar je napravio tim da bi ušao više rang takmičenja. Tamo su i tri naša bivša igrača. Znate se dobro, jedva su vas dobili tamo. Pa jeste, pa mogu da kažem da smo tamo izgubili, eto, nesrećno na neke naše greške, baš smo gledali utakmicu. Da, igraju tamo Dule i Rajče i Sani, izuzetno se dobro znamo, izuzetno ih poštujemo, ne samo njih i sve ostale igrače i njihov neki individualni kvalitet, ali borit ćemo se, pa šta bude. Napunit ćemo halu do vrha i... Ja se nadam, stvarno navijači i naši pirotski građanci su do sad bili izuzetni, nadam se da će ovog puta da nas podržimo u što većem broju. Eko je, sa srećom. Hvala.